Veliki pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli u novi klip. Da, danas je tu. Šta je ba majmune jedan, šta je bilo? Ljudi, pogledajte, neš ništa da govorim, slušaj vamo. Pogledajte ime ove playlisti, Šone vs. Imperator, inače... Ako nije... Kako se tu, znači napravili smo, sve smo dogovorili i slušaj vam. Znači da odlučimo ko je bolji jednostavno. Pa jest, znači pogledajte njegove sad trke... Sad lajkujte svi ovaj klip obavezno. I lajkujte i subscribeujte se na kanal. I pišite dole, ne... Čekaj, i Impe, nemoj, i pišite svi hashtag Impe, majmo. Koga, ma slobodno. Nije, slušaj vam. Hashtag Šone terorista. Ma hashtag Impe terorista, šta ćeš sad? Šone terorista. Slušaj vam, sačka Impe, taj vam. Večeras u 16.00, mislim, može li se to reći da je to večeras? Ne može, majmune, sad evo. Znači u 16.00 danas izlazi, to jeste bit će live na mom YouTube kanalu, novom, to jeste, da, na drugom YouTube kanalu, link vam je dole u deskripciji, a danas igramo... Preplote se na kanal. Dobro, ja, preplote se na kanal, lajkujte ovaj klip, razumiješ, tako da, ono, bože moj, i u 16.00 svi na live, znači... Ej, vidimo boje, šta je, vidi gdje sam ja skurvan svega. Ma vidi gdje sam ja, aha. Begi, ja sam startao u nekom trgu. Što stavi onom kontakt? Pa konju jedan i retardiran, znam šta je sve zašavao. Hoće da mu... Ej, hoćeš ti... Joj, šta je ovo čovječe? Joj, brate. Mislim da smo igrali, mislim da... Nismo igrali, smo slično. Snimio. Nije, eto, pre... Šta je ovo, kontakt se vratio? Ene, ja sam failo. Nije valjda... Jesi li ti, gdje me obraduj? Obraduj me, molim te. Jedni govno, šo ne jedan... To, majmune, nek si ofulo, volim više već što se hljeba na... Ajmo. To jest više već što se ja... O brate, jesu kontu? Kontakt neki odjednom nešto... Jebem ja ovu trku, ja ne znam zašto sam je ubacio, et. Jebu sebi, Impe, ja znam na koga ćemo mi sljedeći put ratren. Na ovog što je pravio trku. On je hriv. Realno i trebamo. Znači on je hriv. Jesu li to opet ofulo? Ma druže, bapa, neće ta... Aha. Šta je bilo? Još ja zakuć, dobro je. Dobro je ljudi, dobro je. Ja sam prošao kroz... Mit završio majmun. Pa još to sam majmune jedan. Pa šta si ti mislio? Pa šta si ti mislio, ko je tata ove igre? Evo sad ću ja, ne brin. Dobar mali. Sam moraš pun gas tu. Pun gas, moli čist. A ja rekao nis pokpio, čekaj, čada se obrada. Kako se zasmija? Šta ti je čovječe, pa verglam, znaš ono viče brm, oće lupalt, neće lupalt, oće. Allah zroči. A? Allah ser, kako ona viče? Muli, znolim još to se pokvorio. Pokvorilo. Evo nas u trci broj 2, znači Begi, kod mene je žuti BMK, ovaj BMX, razumiješ, Impe. Vidi ovu, jesmo mi ovu... Op, ajde. Pedala jebem li ti family. Umpala! Pedalaj majku ti jeba. Ej, moj spor nešto, kočnica mi zakačala ovo govno. Čuj tvoj spor, čuj kočnica, valjda pedala majmune jedan. Evi ćeš za ovo. Evi ćeš za ovo, Impe. Za koje, pa ništa, bacam samo ove obične bombe. Obične, jel? Ova mi je pod nogama bila. Nemoj stiki, majmune. Nije ovo stiki, ovo je bilo. Nemoj ba Impe, nemoj me zaza džaba. Nemoj. Al, ne, Impe, šta mi puca ovo iznad... Šta je? Nemoj stiki, ej majmuni. E si bez obraza. Što sam nema bez obraza? Pa ne, ne znaš ti. Čuj staminu, kako si izgubio staminu? Youtuberi, znači, pazi ovo, zipa ovo. Znači, što ne pedala u 16, međutim... to je to, Impe, što si se provodio se. Znači sad svi, hashtag Šone pro... Šone terorista. Ništa, sve zaboravite, znači hashtag Šone pro tu morate pisat, a ovu... Šone terorista hashtag. Ovo majmune. Impe, jes to... Ali ne može, a ne, ozbiljno, ne mogu, spor mi bicikl. A eto, pa šta ja vozim, materijet, jel ja to vozim ovo guvno? Ne mogu da preskočim ovo. Koji je bila? Ovo. Pa ja sam to jedva preskočio, ali znam... Fazon je što ovamo ima još nešto veći, to je to, ma druže, Šone je tata igri, Šone je tata igri. O,
E, šta ćemo ovdje? Pa Impe konju tu, što ti nemaš bombe, nisam ti ja kriv. Znači, pogledajte, izdoktorirao sam ovo biciklo. Terorist, to je jedan. Uj, majmune, jedan, znači, ti si terorista, svi dobro znaju da si ti terorist. Ja. Pa ti si konju. Moli, čisti jeboti sebi film. Mogu da preskočim ovo? Koji je, ja sam tu preskakao jedno 5 puta, ništa ti ne skiraj, ovamo za jebancija neki, hop, Impe. Neće. Evo ovdje smo se... A ozbiljno ti kažem. Ja ti ozbiljno kažem, ja smo se ovdje sjebali. Daj, ajde. Tu mali, tu, pedalaj. Tu lutko, legendo. Tu kralju, Impe Balan, samo zadržiš malo space duže i tu ti je tu kraj priči. Znači tu ti je... Aj, pa ja nikako ne skačem. E pa tu te jebe burazeru, znači tu je tebe i sjebalo, znači... Kako tu ne znaš, Impe? Stvarno me iznenađuješ. Vidiš ti gdje se ja zaglavim. Jel vi vidite gdje se Šone zaglavi? Ima li ovo lokeba, jel ovo u redu ljudi moji ba? Šta se ovo dešava? E, ali bilo bi stvarno sad fair, ono da me sačkaš jer nisam znao. Stvarno evo mučim se ovdje da preskočim ovu godinu dana. Da te ja sačkam, jel? Ali ozbiljno, a? Pa ljudno, nemam ja tebe, mislim sačkaću te, a nije to nikakav problem. Sačkaću te, evo, ispoštovat ćemo ga, sam da probam ovu skoč, to je čisto, mislim, ono nemoguće, bukvalno, to je to Impe. Pedalaj, lutko. Pa što, pogide i... Pa treba, sačkaj me. Pa ne može se, brate, sad švi tu ude šta nas čeka, znači ne jebali se. Evo, šta ti je konj? Jedna djevojka iza šanka, šta ti je boje, normalno. Jedan čovjek s drugim... Ljudi moji, ja mislim da je ovo nemoguće, definitivno. Znači, ja mislim da je ovo nemoguće, ne može. Ne može jebu svoju mater, on samo skače i pliva, ja ne znam koji mu je kurat. Šta skačeš, koji? Pitala sam, pa sad talas našu. Hajde, lutko. Jebem li ti family, da ti jebem family. Sad ćemo mi ljudi provati nešto drugačije malo. Nešto malo drugačije, nešto malo neobično. Hop, ništa niste vidjeli, ništa niste čuli, hop. Šta su radio? Ma ništa ne pitaj se, ne, hop, ma tu je tu. Ja sam još ovdje na početku. Još na početku, gdje da te vidim, možda te i vidim. Hop, Jesse Bola, eee. Evo me, preskočio sam napokon. Jesi li? Aha. Impe, šta skačeš ko kengur, Impe? Ima vidiš? Impe, šta skačeš ko kengur burazeru? Hop, ajde. Vidim, mogu da se popnem. Gdje se sad, Bolan, ne možeš popiti, pa nemoj me srat, Bolan, stan da vidim, gdje se. Ej, kako si tako loš? Idem. Ajde. Čekam. Ajde, čekaj. Ajde, polako, pedalaj. Ej, da se ovdje sam stavio minu. A ko je rekao, možda i jesam, a? Možda i jesam stavio minu. Ajde, Bolan, pedalaj, čovječe, ne isto ja čekam pol godine. Pedalam, konju, jedan sačekanje. Ajde, sačkuo sam te, jesi vidio koliko sam te sačkuo? Dosta sam te čekao vrijeme da ja nastavim svoj. Olo, konju, Bolan, pa neću čitav... Neću čitav klip. Majmune, Bolan, neću čitav... Aha. Ljudi, jel vi mislite isto što i ja? Samo mi je to recite. Šta mislite? Ne, znači, jel mislite isto što i ja? Samo mi to recite, znači. Šta misliš, konju jedan? A? Pa, šta misliš? To je, i ja. Oj. Šta je bilo? Ne. Šta je bilo? Dobro je, uzao sam checkpoint. Na 25. Na 25. Ljudino. Pedalaj, ba, nema očekanja ništa, ljudino, jesam te čekao. Po što hoćeš konju jedan, čekao sam te 2 minute, to što si ti loš, nisam ti ja hriv, druže. Pa dobro, nisam baš 2 minute i ja sam probao nešto da preskočim, bože moj, to mi je oduzelo minutu i minutu sam te bratu sačkuo, znači zezu sam se malo te pucao i tu, međutim, pošto sam ja, jeli, previše lož, znači, u gađanju. Jel se može sići sa... Jebem ti biciklo i matija. Može se sići bicikla, burazeru, samo... Sišao sam ja jednom, odmah da ti kažem. Sišao sam ja jednom, begi, bila je jebena situacija. Burazer, evo cilja ispred mene, Ide, uđe čovjek u cilj. Uđe Šone u cilj, Burazeru, šta da ti kažem. Nije mi jasno, Impe, kako se, mislim, želim da te pitam jedno pitanje, ali iskreno onako da mi odgovori. Kako se ti, ono, osjećaš? Pa evo, jebeno, zato što ne mogu da preskočim.
Ne možda, pa drži spis majmune, vidi šta on ne može da preskoče. Bam! Evo ga, sad sam preskočio. Ej, vrate moj, pazi, imaš tu jednu bombu, pazi. En, tako sam ja upao, isto i ja upade tako, sam što sam ja malo više zaronio. Veš, mamin, jedan bicikle mi stavio čovjek, druže, ja ne znam ni voli bicikle. Šone, tata, igri. Ništa, youtuber, to je bilo to sve što se tiče ovog klipa. Posjetite Impeta, link vam je dole u deskripciji, zaprate nas na Instagramu. I veliki, ljudi moji, da razjasnimo jednu situaciju. Ovaj Šone je tolki debil, mi smo i dalje u svađi. Impe, ti si tolki garib, ne debil, garib majmune, marš! To bi bilo tu, veliki, veliki pozdrav od Šoneta, svi dole u komentarima, hashtag Impe konj, hashtag Impe terorista, idi srce na komentar. Što ti je Impe, konju jedan? Hoću majmune, haha, aj ćao.